10, 2, 2. Tako je, bre. Hajmo. Thank you.
1-1 u drugom setu. Prvi je dobio Vuk 7-5. Dobar dan. Ajde, ali ajde onda ranije, zašto sutra naš igra. Ićemo ranije. 5-2 za Aleksu. Bez dve figure, pokušao da... U smislu više sreće i zdravlja i tako dalje.
4 već počeo malo da ubrzavaš koji bekend. On je ten osira, kaže evo da osjećam i tu onda. Ja onda. Da igram. Dobro, ništa. Ajde, zovite me sa informacijama šta kaže i šta da radimo. Znači, ja bih voleo da on bar, do, bar u petak da dođe i da igra ten. Znači, ja ne znam. I nikada bi će biti vanje vrani sa golom. Da. Vanje vrani će biti vanje, oni se će ući u taj koš da se bore za mesto, se svi iste, sva ista deca će da igra. Neće sad da ovo deca neko će igrati, ovdje ono će neko tako. To nema smisla. Možda za nekog pojedinca ima, ali... Ovdje samo na sebi.
drugi gen prvog seta.